But there are three things I like most. Love, love, and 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 love. Ako budemo disciplinovani, zašto ne bismo, to ćemo brzo sve završiti. Najavili se, to je odavde 150 metara ispod ove u 9.30. U 9.35 krećemo ovde, da dođemo i da stignemo ovde na Skadabin. U Skadabin smo na velikoj terasi, gde će biti i časkoju, to je to od pola 12 do pola 1. U jedan ste slobodni, u jedan ćete opet nastaviti sa vašom familijom, kumovima, prijateljima i pozvane da se njima idu i kumovima. Samo mladici.
Pa nek sedite oni koji su umorni. A šta je ona? Sada ću vas upoznati sa pravima i dužnostima u braku. Brak je zakonom uređena zajednica života žene i muškarca. Supružnici su dužni da vode zajednički život i se uzajamno poštuju i pomažu. Nezavisni su izboru rada i zanimanja. Sporazumno određuju mesto stanovanja i odlučuju vođenje zajedničkog domaćinstva. Zadržavanje drugog supružnika s razlikom imovina supružnik u braku predstavlja njihovu zajednicu. A ja vam dragi mladici želim da je to ovaj dan bude srećan početak naše druge i lepe zajedničke živote. Ja ću pročitati i Nadu Bolić, Vojka Josipović, Milan Miličević, Zorana Čolić, Saša Grujić, Ivana Milanov, Peđa Stanimirović, Ivana Milanović. Tako, Maja, bravo. Kada kiša da izađemo napolje sveđi, a ovde da ostalo samo 10 po 10 da bi smo to slovo. Senad Hajrović, Erna Junković. Juković, Stratica Hajrović. Pogledaj, Erna, pogledaj. Meni mi lice, čače. Sve je organizator. Molim? Pogledaj ovdje već izeno. Ne možemo svakom sada. Ajde pogledaj. Pogledaj tamo kapotu aparatu. Ajde, ajde, ajde. E sad ka kameri, molim. Ka kameri. Opet, daj. Šta ti rade, Sena, da ne daju ti na mi. Pogledajte, posle ovoga napravite pauzu 2 minuta, stanite. Puno ime i prijatelj. Da, peć, kutak jedan peć, Milica. Moraš da budeš iza mene. Čekajte, zaboravit ću šta treba da pišem. Kako dva? Ne, ništa. Odloženja kod dva, izvolite. Stavi ovo pa, 60. Namenac, uručimo ove dečije igračke. Za četiri, za školu Veljko Dubošević, za školu Anton Skala. Molim direktorku škole Duško Dugović. Sveti Sava. I neka vam da se ova sala ispravi. Molim vas, mi damo tu. Dođite. Molim se ova vrata, primajte ljude da budu slobodni. Sve naše slobodne ne vode. Malo kamerica. Sada po 10 parova da završimo to što pre. Izbog vas. Sutra neće biti duže, sutra samo. Može pogledati ovdje, može ozirati. Ste kum, jer ima i drugi kum ili nema. Pa, kum je za 10 minuta. Za koga? Za Mirču i za Radnicu. Budite tamo, kumovi dođe. Jel data? Vi baš idete na stranu. Evo stigla je kuma, dobro. Samo da oni završe. Može ovdje jedan pogled. Ima dva večera. Ima kuma. Ima. Prvi on, gdje je prvi on? Ajde, jedan pogled.
Čolović. Ti nećeš da pobegneš nikom. Malo se. E, resno sad. Nećete ovde bude dva. Ispuno. Da. Jedan pogled. Razloženje. Razloženje, gledaj vam. Ne možemo čući, bo tek po koče. Drci mi rukače. Pa to je ovde malo. Malo, ajde još malo. Tačno. Više nekim objasnim da ih prosim. Ko je broj ovaj prosim? Ne, na kraju, nemoj molim. Marković Milovanović, crtica Milovanović, jesi tako rekla? Eto, tako se sad i popiši. Što ti biti ljubav? Ne, pa gde bi ti sada dostati? Ajde, da ostavimo mesto iza druge. A ide, gde bi ti? Ti bi neku drugu mladu. Slušaj, Maju, proveri ti Gorana. Gde on to sve meša prvo? Može jedan pokret, mlada. Može jedan pokret. Ajde se pripremi, Mile. Izvolite. Može jedan. Može jedan sad presunimo. Šta ti je? Burme stavite. Ode pravo. Ne pričamo puno. Evo, idite za njom. Opet će vam neko vlada, pa to ne radite. No, da, da, jedan. Kako da gledam i da pišem? Neka se pripreme Dragan Polić i Bojka Joksimović. Može da se piše, može. Hoće da piše? Pa malo ga nakrenite, pa hoće. Ne sme sad da zataji kad je važno. Nema. taj potpis. Gledaj ovde, Milane. Odakle ovi dečko? Iz Beograda. Dobro. Kom ide na svirku? Jedino mu kazira, pa zove... Veća Stanimirović, Ivana Grigorijević. Iko, ne? Pa da. Ja imam na svirku. O, stiže i gomio. To se vam čiti. Kriste? Ristivović. Dajte malo ovdje, ovo pereš. Ivana. Čekaj, pojde da potpiši. Peđa Stanimirović. Nikola Kršinić, Danijela Stopić. Tu, ali drži ovu ruku da pogledaj tamo, ajde. Kum. Uf, ti nije zabranjeno da mladožine poljubi mlade. To nije zabranjeno. A što ja učeš? Da ne govorimo o mikrofonu. Nemoj da niko ne čuje.
Jeste slikali? Jesam ja. Ajde, Nikola, ti pod dva. I tu ti je mesto za ubuduće. Danijela, izvoli. Kako li nije? Bili bi još lepši, ali tako? Mogu mi, mogu. Ne mogu da vera. Nećeš da je čestitaš ni ona tebi. To je to vas nas zbunili. Slikate? Ja slikam. Od kolega idete sve tamo. Ja na kameri slikam poljubce, on ne. Petrović, Jelena Petrović. Ja, Svetlana Kukloka, Pičica Živković. Jedan pogled za kamericu i za aparat, to sa osmehom, pa da. Evo, snimak, to je diplom. Sad će da čestitaju jednom drugom. Pa da, sve je dozvoljeno. Sve, sve. Sad, pravo čestita, sutra će za televiziju. Ajde. Gde da ga naći? 122, to je sve izmešano. Sve po 10, mlada, izvolite. Ovi brojevi ne bi imali. Pogledajte ovdje kumano. Lepo. Če kuma da čestite, vidi kako je krenuo, pa da. Miroslav Ilić, Branislava Tragedija. Pa čestite mladu, pozdrav. Hvala se, ovo mladoženji žuri neki. Ne mogu da vidim ko zna, mogu da u kameru. Moramo broje da zamenimo, pa čekajte malo. Da ste napravili neku zabunu. Sačekajte malo samo. Ajde, Vlada, ajde, pero. Ma doda još jedno prezime, što pa. Ne treba, mi neću da se gledam uopšte. Ali može jedan pogled, ode. Gde bi? A to, ajde, pogledajte. A čekaj, čekaj, bravo, to. Odmah hoće da beži, čekaj, gde si gledao da beži? A mlada, a mlada. E, a mlada, mlada. Čekaj, kod me nisi čestita. I su... Ajde, Aleksandra. Dragan Polić. Nije nego Trajković. Čekaj, Zoco, da se namesti mlada, da se potpiši sa udatnim prezima. Budite tu za njih. Nisam malo pogledao u kameru, malo. Možeš malo u kamericu samo. Ej, gotovo. Nema broja. Ajde, da je smešao. Da, da. Slobodno možeš da je čestitaš. Zvanično ste u braku. Prva devojčica, prva devojčica. 8-2. Ona je buduća povijek. To se prosim.
za ovo ćete doći kod mene. Ja sutra najverovatnije neću doći. Oni su ti 69. Ko potpisuje, da ti vidim lice. Imam tremu. Eto, nikad. Malo. Da. Hvala. Izvolite. Goran Vranić i Sanja Jovović da se pripreme tamo će to. Možeš mladi da čestiteš, to. Možeš slobodno. Pa daj mi da vidim ja. Ćao, le. Do pravo. Da vidimo. Prava je, pa mora da je prava, ne može da bude drugačije. Da, da, definitivno pravo. Definitivno da to. To smo mi. Znači, gotovo, gotovo. Gotovo. Samo se ja. Ja sam ušao. Hvala, Milo. Ti se tebi je bilo Monika Kurniković i Jelena Kurniković. Ej. Ej, da ne budem siguran da ovaj ne pogreši njeno ime devojčko. Pa to. Ej, pogled, pogled. Pa ti si Mila. Svatovima. Vicenzo, božnih slika. Ma, da. Ajde, puno. Slobodno možeš da je čestitaš, nije zabranjeno. Vi ste venčani, Boga mi. I crkveno. Ja, pa. Čekaj, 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 Možeš slobodno da je čestitaš. Pa vidi kako je. Nije zabranjeno. Slušajte, znači Radović i Jelena. Od jedan. Može jedan pogled, hvala da se vidimo. Ovdje, samo to. Ovdje, da prodloži peru. Pogledajte ovdje u mene s perom. Pogledajte. Sa perom, gdje su te čestitke, majko? Pređite vam uz ovu devojku, molim te. Za fotoaparat? To? Ovdje, ovdje, ovdje. Pa gleda u tebe, šta hoćeš, ja se ne bunim. Pod ovim brojem iz ove govore. A šta ima veze? Ja živi kumino će prezime upisati. Čao! Dušane, Dušane, predaj se. Molim. Šta? Ne biti. Ne biti. Ne biti. Ne biti. Ne biti. Ajde. Čekaj, ne. A koji sam profesionalan? Dobar si, brzi, samo molim. Ne, nije po brojima, po imenima. Pa to, što ću pomoći. Znam da moja žena kumina. Zvolite, upravo ste stupili, bre. Neka se pripremi Dejan Anđelković i Marija Popović. Može ja pogledati?
ovo je Anđelković. Da. Anđelković Marija i Dejan, to si mi dala sada. Da. 388, završeno je. Viš da ima trem. Ne, ovo je za dešnjake. Mene, mene, nemate ovdje. Marija. Ako možem, ja pogledam, možem. Ovo je jedino čovjek pogleda na vreme. Iskrivi leđa. Bravo. Čekaj, potak. Tako. Ako može, jedan pogled vlada ovde. Nemojte da ljuljate sto. Pa ne znam zašto mi si preko glave. I ovde put dva. Evo, Mađažinja. Aleksandra. Može, jedan pogled. Ako može, jedan pogled. Hvala lepo. Pa ne mogu kad neće tamo da urade, niko nisi rekao. Teču. Tamo. Imate tamo fotografa da vas sve snimi. Ne vredi ovdje. Darko Stanimirović i Nataša Kulić. Može uvek, evo sad će pogledati, evo ovog trenutka. Puno se smeška. Mladoženja se smeška. Možeš i da joj čestitaš. Nikakav problem. Kapitulacija je potpisana, tako da... Tako da je tu kraj. Malo pogledajte od mene. Ja se grebem u špit za pogled. Pa šta da radim? Lepo si krenuo, lepo. Čestite, mladi slobo. Možeš jedan pogled kume, ako može. Ja. Može jedan pogled? A, kuma naviknuta. Evo kad ove devike plavi. Kum, jedno čekao u kapani da se sve završi. Može, mogu ja. Ja se stavim. Može jedan pogled. Sad potpisuj, tako. Ajde sad potpisuj, nema ti drugog izbora. Nema bežanja, evo ga god, slobodno. Ne mogu da veru. Jedan malo ovako. Kumovi malo pogledajte. Poljubac, poljubac. Poželi mogu slobodno da poljube svoje. Thank you, thank you. Pod jedan prezimenom jedan. Mogu tražiti od današnjeg muškarca. Aleksandar Pitić i Danja Udomanović. Evo sad ću da pogledam, evo ovog trenutka. Evo ga. Evo ga, stiže pogled. Ovo je jedna kompletna svadba. Sad će da čestitam, mlađe, vidi, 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 vidi. Kume, aj pogledajte ovdje. Da. Potpisajte, pogledajte malo. Pa nije zbog mene. A, evo ga. Moje, to je isto. Sve se prezele ruke, kao da sam prijavila. A čekaj, pa šta biš tvoje ime? Da ti zagaš im na glavu. No što pa je? Branko Kostadinović i Marija Zvečan. Evo, pogledajte. Ajde, sad i ti isto kao... Nešto mi se klizi. Ima samo jedan položaj tog pera gde hoće da to... Ispitaj ti to. Kad ti dođe kući, ispitaj. To ide obično. Čekaj, čekaj, čekaj. Ovdje je Rude... Maksića nema. Ne, ne, ne. Kako ću reći? Dobro, onaj...
Pogledajte malo ovdje u aparatu. Ovdje je u mene. U vas. Ja više volim u mene. Ja više volim u mene. Ja može? Može, može. Pa ako mladoženja dozvoljava, može. Molim? Hoćete da ga zbunite? Ne vidim. Ne da se zbuniti ovaj mladoženja. Sad jedan poljubac, zvolite. Zvolite, vi ćete ovdje pod jedan od lupim prezimenom, kao što ste rekli. Prvo prezime, znači prvo Gagić, Serdar. Pogledajte malo u aparat ovdje. Grad Beograd dao i humove. Samo dobra volja. Ne. Evo izvolite, ovo je za vas, a vi ste se uvukli. Ti si njena kuma, ti ćeš opet da pokušati. Znači, zaljubim vas. Pa možeš da je čestitaš, slobodno. Znači, ti vidim. Zabeleženo. Je godina. Ima da ti je godina. Koji datum možeš? Znači ti odmah budemo staviti? Odmah ćemo staviti šta i budne možda. I danas je datum? Ne, 9. A onda ćemo sutra, nemoj. Onda ćemo sutra. Aha, sve prvo. O, dobro, sve je dobro. Vinković, Jagre, Jadranka, Bezic. Bez crte, tako ste rekli. Kenzo, evo ga, vidi, vidi se. Tako je, tako, da znaš da ti uvijek na drugom mjestu mjesto. Pa to je taki red. Što je trebalo? Da sam čula što se... Ne, nije trebalo. Može jedan pogled, kume. Da znaš da se to ne važi. Znam. Nije na vreme zgazi. Pa možete i zapisati ovo. Slušaj, idu. Izvolite. Ostanite tu, stavit ću kralo malo na drugu stranu. A šta je penkalo? Zato je zadnji, pa sad ostanite u svom sali, svačemo vas. Da, da. Sad ja? Pogledajte malo ovdje. Ovo ne piše? Izvolite. Uđe se bori da piše. Ako može, ja pogled mladoženja. Pod jedan. Malo pogledajte kume. I onda matičar kaže, može će čestiti. Čestiti. A sad te potpisao kod nogama. Čekaj, ja ne znam kod nogama. A, dočekao se. Mada. Mlada, pogledajte kad pišete malo. Je li ovo, zato, je li ovo svako svoje zadužaj? Ne, ne. Da, da, da. Mislim, mlade. Nije tvoje, nego Kucić Ranđelović. Ovo je novo, mlada. Leonardo. Pogledić, mali, mali. Mali osmih, mali osmih, mali, mali pogled, pogled. Evo, nema
Mladoženja može zadržati svoje prezime, dodati mlade prezime ili matičara prezime. Posle. A, otkačila te kuma. A ja idem. Uhvatio sam. Kuma mi je. Hvala. Sad imam. Možete pozdraviti da pogledamo? Ma nije lako levom rukom. Da, da. Ja sam levoruk, pa znam. Levoruk ide sorski. Može, ja probam. Hvala. Treš. Da. Jeste. Prošle godine kad smo radili. Dosta ti, ajde. Ajde, kume. Mi prošle godine. Hvala. Treći koji ste na početku, zamisli on je na kraju. Što? Pogled. Pogled. Pa ja sam dobio to. A, sad neću da pogledam. Pa sam bio u kameru. Videla sam. Viste, ne bo pravili, gotovo. Jesi Marva? Ajde, kako se, pod jedan. Kumo, pogledajte malo. Tako. Titam na ovo. Aj, evo ti. Aj, vi ste... Možete da... A tamo? Sve vas provodi, devojke tamo. Devojke iz provodi. Kumo, čestitaj im slovo. Gotovo. Da, da, da. Nemojte ko ja se ženite pet puta. Ako može podo... Marko Atanasov, Ljubica Lopić. Pogledajte ovdje, mada. Mada. Ona je izgubljena, mada. Va. Umorila se, čekala je od prvog dana, ja sam je vidjela. Dobrožni, ajte vi pogledajte. Vidim. Kako niko ne zna tako oče, gospodin. Svesno, za to mi su ovdje novim prezimenom pod jedan. Pogledajte, Vlada, ovdje malo odvarati. Da, da. 40. To kolega, jer imate fotografa tamo. Dovolite. E, ovo je prvi moj dosinje večeras da sam pogledam. Pozdrav, što da vam daš. Pozdrav, da, da. I drugi dan, kažu, a možeš da čestiš da ću mladu slobodu. Ćao. Ćao. Dragan se malo. Sve tamo imate aparat. Sedan udati u vezi. Pogledajte ovdje malo. Znači, Živković, Zevanović. Malo pogledajte ovdje Madoženja. Ne, tako. Pa da, jesmo, jesmo. Nisam vežbala još popis, rekao ovo je baš. I Dragan se saglasio, yes. A njoj Dragan je sad to teško nešto. A sad joj je dugo prezime da zapisuje. E, a ja da konstatujem, prošle godine su svi mnogo brzo potpojili. Može slobodno ti čestite, neće se boniti. Da, stvarno, ali ne sam da pokorim kvaru. Mlade, ja Dragan Mesić i Ermina Simić. Kako se
bitka sa borbama. Neću da nas duže. Ne duženja. Izvolite. Neću da vam pogledam. Može, jedan pogled? Nema potno, me voco. Mogu. Jedno, ima. Ne, se zavljamo. Ne, ne, ne. Zna. Kako su vas? Evo, jeste. Gazila sam. Ja to ne slikam. Evo je mlada tvoja, tu sam ja. Tu je potpis. Nemojte nas da zanemarujete. Tu je potpis. Rođeni i vidjeli. Pošto se uverio da je ona potpisala i on je potpisao, radimo direktan prenos. Pogledaj vam, pogledaj u čin. Ćao. Makni mi, makni mi, da. Možda ćemo odloženje za čestita, ali jedan malo i to da se desi. Evo sad će pogledam, mlada. Nebojša Stojanović, Mirjela Jovanović. E, pa ne moš sad i tebe. I kumova mi sliče. Gde još? Svi su tu. A ne, ali nisam baš najlepši zato što je stalo bilo. Svi su tu, samo pali muzika za veselje. Može, može jedan pogled. Čestita, mlado. Ja. Je isključivo ispred ulaza u skupinu. Isključivo tamo da čujete navedi koji je ove 10 pala. Ili jedan put da čuju napolje koji je veliki ulaz. Čekaj, čekaj, ja evo. Gde, gde, ko pali? Ko pali? Evo, evo, tu su mi oba kule. Evo. Evo tamo, evo. Nemamo odakle. Aj meni jedan mali osmeh. Jedan mali pogled za mene. Hvala puno. Ali s devojkom se dogovori da bi... Jedva sam se probio. Moram da stavim ovako. Ovo ulica. Ne može što smeta njemu. Stavite ovako. Što ih traži? Gde ti posti? A onda kaže Matica, možete čestitati majku. I to se sprovede u delu. Dođite. Niči ništa da im kaže. Pa ja sam kubova kuba. A dobro. Pogledajte u mene. Se da su naglasnije strane bilo. Ja sam mogu, ja sam slobodnjak, znaš. Je, evo ga čestitke. Gde si čestitke? Nemam protiv toga. Nekaj se pripremi Bojan Popović i Ivana Đorđević. Ukreni, 209. Može, ja pogledam odloženja. 208. Kakav lep snim. 229, izvijem. Bolje da ti imamo pravilno nego... Onda je Beograd. Budeš nezdovoljan. 229. Kad kažu, može slobodno da je čestitaš. Malo. Ja navijam za muškarce. Znači ovo ima 229 da kaže. Pa kaže, ako hoće, nije ne može. To se vidi na slikama posle ti broje. Ne. A imamo spisak posle. Solin. 403. Ivana. Neće dok ne skloniš broj. Da, da. Zorin Lazarević i Ivana Milutinović. Iskreni
bolje mi leće. E, ja sam uporan. A šta? Na mjesto da te slikaju ljudi. Imam levom ruku. I pogledajte ovdje kuma mala. Kuma, gledaj desno. Kume su najopasnije. Znači i svoj potisak u čovječ. Meni nije da piše. Ajde, Vlada, koja je Vlada, ali jedan radni prezimenu Zarević. Jeste, pa tako si rekla. Jeste. Jel jesi? Jeste. Se ne zbuni. Jeste, dobro. Malo da zaboravim. Ajde, poljubac, čestitanja. Po jedan, Emilija Jajić i... Sad će mlada mene da pogleda dok potpisuje, vidiš? Pogledajte, mlada, ovdje. Njega nemoj da gledaš. Tako kako nije. Podnošenje, izvolite. Učite po dva. Evo, pogledajte malo ovdje. Još. Ja mislim da je sasvim dobro. Samo da ja zabeležim da ih potpisam. Ajde, ja moram da gledam. Gdje ja treba preći? Ovdje, a? Da, pod jedan. Vidi bre. Ajde. Kako sam ja rekao? Čestitke su dozvoljene. Ajde, čestitke. Sve jedno. Malo pogledajte, mlada, ovdje. Bojan Antonijević i Marija Stanimirović. Vi ćete ovdje pod dva. Izvolite. Može jedan pogled, mlada. Dobro. Ko je sve? Da, mlada sam, što neš kod. Imamo još jednu. Ali pogledajte malo. Ajde, ste mi doneli. Nismo, može sad. Hoćemo o kume. Kume, ako može, ja pogledaj ovdje. Prezim, kuma. Meni se na kuma. Pa šalim. Znam, ali pre toga ste imali kumu. Ne sam treba potpis da ubacim onaj prethodni. Ne treba da ubaciš ništa ovdje sad. Ne, ne. Ja sam nešto zelo. Čestno. Da te varim. Da snimaj, da snimaj. I oni vera malo baš. Pajte malo, ali ja mi gledaj se posao. Ovdje nema prezimera, to što ih pitamo. Ajde, ajde, ajde. Ja čekam. Vlada, Vlada. Stevo Đurić i Dragana Damjanović. Zašto vidimo što ne treba? Hvala. On ništa nije na jeda davao. Kume, pogledajte malo ovdje. Toma Rogović, Milena Jovanović. E, pa česti. Može mlada pogledati? Hvala. Ste ga mogli ste da budete samo Đurić? Ne, ne, ne. Mi imamo i Đurić. Ili samo Damjanović. Dobro, bravo. Vi ćete pogledati, treba da vam je.
policije, samo to da na ovoj učinu. Imate popis ili imaju vam popis? 66. Na 11. strani, maj. Gde si je našla, pri kraju? 11. grupa, da, predsednik. Izvolite. Jedno je stalo. Unio si nesto. Dobro, što niste rekli? Kaži kad hoće da ih prozove. A može ti sad da ih prozove? Pogledajte malo ovdje kuma. Saša Cvetić i Nele Jovanović. Ne, ja sam svima rekao da ponesu. Zlatković i Ivana Radosavljević. Boga mi, ovo je bilo pravo gleda. Gde su? Sada ćete samo da je ovo. Što? Čestitka! Pripremu Slaviša Žurović i Marina Popović. Kuma, pogledaj! Stavi nam tu. I ja sam dobio pogled. Vidim sad. Kad ćemo ove druge? Evo sad ćemo jednu razvoj i ovo slaviš. Da. Sad stavim ovo. Dobro. Čekaj da prođemo. Kumo, pogledajte malo. Evo da bi Matića rekao, možete čestiti. Ko je koga zgazio? Nema gaženja. Nema gaženja. Datum je od sutra, tako da nema sad gaženja. Nema gaženja. Gledaj gore. Vlada. Milan Simović i Dušica Avramović. Da dođe, možete čestitati. Okay, čestitko. Čekaj. Ovo prezime kluzima, tako? Da, prezime. Kako ste rekli? Simović. Simović i Dušica, tako? Mandić Aleksandar. Sad ih ne. Ajde dođe. Jesu se izgubili? Ne, ne gubili. Ne budi izbežen koliko lede mi pošto. Ušte ne. Ne. Čestitka jedna. Čestitka jedna. Onda ste se venčali, jeste? To je ti. Kako ime? Kako se zove? Milićević Zoran, ali od ovog mora i to. Nemam crno početka. Ovdje. Može, ovdje. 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 Čekaj, čekaj, naša sam malo pre. Aleksandar Blagović i Svetlana Popov. Ja nemam uslove za rad. Sejana Radujević i Bojana Očekovic. Smetite ovo vaše. Važenja? Da. Viš da se zanima. Ima. Evo sad će pogleda. Evo. On je crdoglavko. A može vam pogled za ovog fotografa? Meni nije bitno. Hvala. Samo malo se. Te pogledala? Te pogledala. On je najsrećniji. Kulica drži kraj jeste. Pa vidi se. Kume, pogledajte malo. A i kum je veselja. Još 3,5 sata i stupamo snagu. Sutrašnji je datum. Aha, to. Ne da ga obavestim, ja sam na muškoj strani. Može još momačko večer se pravi.
Ljudi će dosta do 11 bez veze. Do ponoći neki će pogledati. Bez veze to, brate, već 10 godina rade to, mogli su kao... Evo su kumovi, ljudi neće da se guraju. Izvolite. Hvala. Ajde. Evo, izvolite. Evo, izvolite. Ajde. Još kad je muš čestito, gde bi tu kraj bio? Jedno. Moramo trip? Ne, moram. Ajde. Učenico, poprav. Pa daj, kum da čestite. Sve ste kume. Znači, novo to dragan. Može jedan pogled, vada. Bila je jedan pogled tamo. Vada se pripremi Mila Narsić i Dragana Ivanović. Ovo je baš bio jedan pogled. Ženje uzme. Ti će da ovdje biti žvaka. Možemo da vas vidimo. Ovo je najfotogenicija. Pa da, pa to je prava stvar. Hvala vam. On gleda i piše. Pokažite svima. Jedino možda jednog, ali vam rekom mladog. Ćao, vidimo se. Ne može, mene će pogledati. Dobili ste 12. Pisati levom rukom, ne. Može jedan pogled, mada? Znači, Marina. Ja. Evo. Malo pogledaj to. Pa nađi, ajde. Nađi, ajde. Nije slatko, nego sve bez šećera. Ja sam se uvijek si popila. Mam, šta će mi kafa, bre? Kako kafa? Kume, dobro. Pa, zadrži. To je nešto. Daj, čestitke. To je stvarno raspoložen, ima brak. Da bude manje potranjenje. Hvala. Dobro, hvala. Vama baš lepo. Čekam. Zoran Miličević i Zoran Miličević. Samo te imamo. Aj, ja sam ne pogled. Miličević, tako. Jovanović. Evo, ako možete pogledati. Ja sam dobro. Ponovio sam i obriso staro. Evo, izvolite. Kume. Izvolite, ovdje kod jedan. Ovo da. Igor Bandić. Evo. Baš je bilo malo. Kako ime i prozor? Tako je, Zoran Milićević. Može ovdje pogled? Jedan pogled ka nama. Izvolite. Hajde, ti što ga zaliječi, gledaj. Nikad će. Beba bila dobro izgleda. Super, je ta hladna je. Prije je kuško. Hajde, kumi. Hajde, to će prvo. Hajde, uzmi ima djecu. Gdje ste vas? Mislim, trebaju nam i ostali, ali da bude... Ej, čao,
Zaspala, gotova je, nema smora. Ajmo, mamo ga, šta ima i... Češ, kome ti pobeš, da ti ćeš se ovom kom pobeš? Evo, bravo ćete kada vas usikri. Bilo problem. Bilo problem. Znači, oni su 150 neki broj i nije trudno. Ja čekam. Što ti se pogrešio? Pa znamo što... Da, ovdje prijavljivali nego uopšte. Čekaj, ovdje je to dva. Ovo nema nikakve veze. Izvolite. Samo da Čije je prezime? Bobana. Njegovo, novo, ne znam koje ste uđe. Koje god? Ovo je god. Pa mi je sad u pred zakonom. Treba je kontrolisati, ko zna koje prezime? A znate što ste prošle godine nekoliko mladi, dakle sam ih ja zbunio kad sam izvao ovde. Može jedan pogled, možete? Nemojte vi njena da upisati pa da ja budem krivo. Kad sam zbunio nas fotograf. Šta sad fotograf krivi, ja ovde? Pogledajte malo. Nisam videla da ste vi. Evo, sad? Oni su... Meni je izmaklo. Ne. Ajmo. Da, da, to je to. Da. Kumo. Razvoj. Kumo. Jelena Janković. Nastavim dalje, da, da. Ode ona kod kumova. Znači, Gajo vršio pritisak. Gajo vršio pritisak. Sad jedna čestitka, brate. Tako. Pa još Jelena Janković. Jelena Janković. Ja. Pa nisam te vidio. Pa ne, nisi ti, nego su meni, nemam da se pomoći. Može jedan pogled, ovde može još jedan. Da, da. E, ako im nešto pokazuješ, odmakni se od stola, molim. Stegnit ćete tamo. Ne treba ništa. Ja sam rekla... Čite sad tamo, da mi ide mi popišu. Ajde, ajde, ajde. Kaže, važi od ponoći. Od ponoći? Od ponoći, mladožnja može radi šta. Čekaj, če mi drago. A ovo, objasnim da se tamo. Možete tamo. Ne, nema nikada. Jedan pojma. Dejan Kostovski i Možem jedan pogled. Hvala. To je to? 10? Da. Mladici su. Koji broj? Ovo je tek red. Vičenco. Može ja pogled, kume? Nije kuma, nego kume. Kume, ja rekao lepo. Rekao si kume. A mogu su li da kažem mlada? A čekajte sad, imate dva muška kuma, mora jedna bude kuma ovde. Pa zna se ko je. Ja znate kuma. Jedno da je mlada, tražena među dečacima. Da, to je najbitnije. Samo broj nemam. Mata Nasković. Da, da. Samo u tebe gledam. Ja uporno čekam, evo. E da ste me ubio, ona svetlost je razli. Čekaj da mogu da se popisati. Evo ja ću. Miljko Dajnić i Jelena Milovanović. Može jedan pogled sada. Petro. Gde su njih? Piše ako treba, evo. Čekaj, moram da slikam potpis dok nema budu gledati. Čekaj, ona se potpisala kao kuma. Pa jes, ajde. Ja
onaj reflektor odande, ne vidi ništa. Pa zatvorit ćemo vrata. Pa ne može. Ne, ne, samo... dođi, ne, ne. Što za vas? Vičenco? Šta? Dođi. Pa da nije taj... Potpišem. Dajte bolje poslušnove, pa što ste na kum. Pa treba kum dobije neki poklon, valjda. Ajde da ti slika, kume, pogledaj. Pogledaj kume u kameru, pogledaj. Čekaj, mama. Kume, bro, pogledaj. Jelena, molim te, pogledaj da mogu poslati. Jelena Rajić. Da se hvala. Jelena, nije to bilo. Jelena, da dokaz ima. Jeto. Tako je, sad ima dokaz. Hvala, Jelena. Moram da čekam često da mi se sluši. Jelena, ovo je da pa u budući njemu, on je na drugom mestu. Dobro? Znači, jako ste se potpisali, to vam je tako za u budući. Ja pogledam na brzaka. Ženu si izgubila, prvi dan. Viseći minđuši. Čekaj, ti si sad 36. Da. Mi se ubrzamo pred kraj. Pa mi kao svakog kraja nigde nema. Za dva para. Ajde. Ovo su mati. Sa imenom, da, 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 sa imenom. Tako ste rekli. Da, da, da. A meni ništa. Da, da, da. Čekajmo. Sad padaju čestitke. Evo ga, evo ga. I ja sam dobio. A on bi sebe da ga neko gleda. Galina je prava. A onda odem danima i sakrem se da niko ne vidi. Da te niko ne vidi. Odabir mogu. Pa i trenutak je tako. Jednog dva. I'm going to go to the house. Četiri, četiri, osam. Ona je ovako, Jevremović, Simić, Zlatena. E sad jedna čestitka, ajde. U ljubi, mlada. Mlada, mlada. Sledeća fotograf, neću moći da radim. Jel tako? Pogledajte ga malo, daj. Pa, to mi slaba tačka. Pa imaš zbog koga da kriviš, ne. Prišao sam. Ajde, ne, ne, ne. Iza Jarka. Pogledaj, bre, kume. Ajde, opa. Nekaj se sreći. Hvala. A ne, ja posle vežem, tu se potpisao. Da bude verodostojno. Jel možeš tamo sad da Beograd? O, ja jedna stada. I pogledajte malo. Dobro. Hoćemo još jedno? Ali malo na ovu stranu. Može. O, star. Evo. Aha, sad. Pregrijao se. Nije nego, to je domostalec. Aha, hvala. Moraš mi malo pođen, izimitirati da slikam. Ajmo. To, pa tako, ajde. Viš kakvi je to. Ajde. Nado, oni sve slikaju. Oni se potpuno pa nado. Sve oni slikaju, Nado. Čestitam. I ja tebi. I ja vam. Hvala. Ajde.
Ali ja bih vas zamolio još jednom, pošto ste zažmurili. Eto. Gde vidi mišicu? Cica? Pa mišice, vidi mišicu, malo. Vidi je. A pogledaj ovde mišiće. Može jedan pogled, pa dođe. Je to vaše zajedničko dete? Ne, ne, ne. Pa mislim, ja moram da zato odmah upišem po zakonjenje. Ne mogu da bijem poljubi. Ne mogu. Može. Sad ću da vam čestitam. Čestite kumi. I kum. Ne, ne, to. Znači mi ništa. Prošli smo hvala. Hajde ti kumice, pogledajmo. Potpisa ga. Upravo vjenčani. Sara, čestite kumu i kumi. Sara, poljubi Mariju. Sara, hvala. Prijatno. Sara, poljubi kumu. Pa normalno. Ovi. Oni. A spunjen si. Može ja pogledam. Nema šanse. Da te nije prevarila. Da, da, da. Nešto ti ovaj... Možemo ponoviti vaš potpis? Pažiraj, pravi se kao, ajde. Ima da ova ispada? Jaj! Ište nam izražališ? Doviđenja, prijatno! Ajde, idem se. Možemo dođenje pogled do potpisa? Na prvom ili na drugom mjestu? Od jedan. Od jedan. Dobro, dobro. Tako će vam da ostane u životu. Što govori? Tako, nije predviđeno. Mi muškarci kontrolišemo prvo da li će oni da potpišu, ne mi. Ako ne. Pogledamo ražnje. Prvi tu, na broj 1. Kume, pogledajte malo na kartu. Hvala. Ne, je sad guma kod pisa. Do 11 bi trebalo. Da, da, da. Ne, ne. A, pa do pola 11. Tako. E, pa često to je. Ne, to, ne, to. Hvala je. Dobro ti ide čestitanje. I onda? Ja, sebi ispišu ili sam. Ćao. Tako slikate se. Zvolite. Jel vi imate kume ili? Ne. Aha, ne. Doći, doći. Ne da se. A potpisao. Evo sad ću pogledati. Može jedan pogled, mlada. Neće. To je vrata posle da otvrne materijala u svoju. Kako bremeći? God je došao, kod mene nije pobegao. Muškarci ne beže. Viš kad se kidi... I pogledajte malo ovde kod nas. Sad mi. Tako. A čekaj da je damo. E, ajde prvo popiši za prvo. Prvo veš bi ovde malo. Čekaj, ovde ćeš devojačka da se potpišeš ovde. Pod šest. Pa. Više po krivičnom i dobroštvom da prihvatam ga za muža. Može ja pogledaš. A ime, gde ti je ime? Imaš li ime? Imam. Što ti se ruke trebaju? Treba mlada još jedan pogled ovde. Mene si će obrani slova. I pogledajte još jedan pogled. Nemojte da pogrešim. Ne, prošla. Ajde, Branko, sad isto ćeš potpisati ovde i ovde i ovde. Vidite, preko veze upali tu. Branko. Branko, radi se ovako. Pogledajte ovde, Branko. Ovde pod jedan. A, da ne može se ode tek tako. Biti.
Radovan Dačić. Jelena, još malo ovdje. Hvala. Ja sam Šabić Ivana Radovan. A što ne bi moglo? Što pre to bolje, mi se iskrivi smo. Možemo li dobiti ovaj papir? Ovdje po dva, da? Može jedan problem. Kako to žene nikad ne zaboravaju, to mi uvijek dolazi ono. Ja sam moj izgađao, nije vezalo, zada je bilo. Kume, Bačko je. Tako je. Ali to je srećno pevo. Jel? Jeste. Ja, ne bih komentarao. I još ime. Ajmo polako još. Šta ćete mi izbaciti? Možda mi ajde pogledati. Šalim se. Jelena. Ne, ne, tako. Kod vas je bilo posljednji put i traje već 11-12 godina. Da sam znao, odmah bi došao kod vas. Čak su i čestitke dozvoljene. I čestitke su dozvoljene. Znači, obojica Snježana. Hvala. Da. Gojko, gojko. Može jedan pogled na to. Ilija. Bravo, bravo. Evo pa Dejana. Ćete ovdje pod jedan. Radenović. Stvarno? Da. Ovo dvoje došlo. Ovdje će čestitke da padne. Ne znam što će biti dobro.
Što se ne venče, što ti prava? Vi ćete ovde Ninković, Stojanović, Sonja. Da, može jedan pogled, mlada? Može jedan pogled? A i vi ćem ne vidjeli. Aleksandar Jovanović i Milica Jovanović. Lepo, lepo. Lepo, lepo. Nikola Petrović, Svetlana Slavković. Kaže se blažen među ženama. Aha. U ženskom okruženju. Da, da. Jutroč. Ode? Pa mora sam. Sve u životu mora da sam. Da ne potpišu, pa posle neka žamo, neka se ljube koliko kod hoće. Ne moraš ništa potpiš. Evo ga. Ja, stvarno si nevjerovatno. A to si ti? Baš je sad, kad si toliko... Gde je jezik, puno čestita. Pogledajte malo kume ovde.
Ali je lepo, stvarno je lepo, ja sam lepo. Zašto neću da mislila da će možda jedu? Ajde, pogledajte malo ovde. Znači, dužija ako ne ispolim, ne dođe posle. Dužija ne čekaj, ako treba da vesiš drugo? Ona. Ona? Ja. Čekaj, što će? Nauči njega. Dobro. Asocijacija, nešto nešto. Pogledajte malo tjera. S druge strane ima neko fotografiš. Dejan Ljubijel. Nek se pripreme Dragan Mladenović i Ivana Mihajlović. Da se ja potpisujem ovdje? Ne, nego ovdje pod dva. Mladenović i vi zajedno. Vi ste, da ne, vi ste kuma. Pazi, da ispada me povrlo. Ispada me diplom. Ajde kuma. Pod jedan. Kako si? Dika kumi, jedan pogled. Što si stidiš? Tebe nikada ne kika. Evo ga. Krsti Stojić na prezime pa ime. Ili ime pa prezime. Uglavnom Krstić Stojić bez crte. Čestitaju kad god hoće. Sime gurno, ja sam snimio. Ne sam tako. Ovo je bilo ispod oka. Promenit će se sve. Da. Da gledam u pratku sa ženom. Ne gledaj, pa da. Ma ne žmuri, gledam. Hoće da žmuri nekad. Ma brži je ovo od njega. I on isto kasne zbliti. I to onda ga zezne. Pazi sad poru, može i da je čestita. Imaj, može, ja pogledam, da se vidimo. Ivan Vidić, Nadežno Đorđević.
koristio sam to što je tebe pogledao. Kumo, pogledajte malo da vas vidimo. Kumo, kumo. Sad pogled za nas. Srbina 6. Nema ništa. Srbina. Srbina 6. 11.310. Imam pogled, da? Pisao na liku iznad njega. No? Malo u imenu. Jeste. Tako piši. Nešto neće ovo. Oće, oće. Nemoj da odustaješ. Boga mi jeste. Slikam formulu jedan, tako je proletio. Vlada, za nas. Čekamo vas. Da, unije medi. Vlada, hoćete da nas pogledate? Moramo da složimo slike po... Ako nećete šta da radimo, propade sve ovo. Nemamo više snage. A, dobro. Milan Radović. Evo ko da Jovana mi čekava. O, Jovana. Dakle, očima ne treba ni da gleda u knjigu, nego samo u kameru. Pa kad je navežbala, vidim ja.
Ovo nam nisam. Bilo je hoće li pogrešiti? Jovana Radović, kako da pogreši? Nikako, ne može. Žestim, snimim. Ajde, Jovana. Ajde, Edjene. Može, ja pogledam. Može, može. A sad je mladoženja, čekaj. Tu sam, tu sam. Pazi, on se popisao kao rade. Pazi, ja pogled kumu da se vidimo. Na tvoj su ruke, dobro je. Počela je da gužva knjigu. Nu si zaboravi. Jel ustakala? On je učio ko kum, da će. Slušaj, da ti kažem nešto. Dobro, ja sam. Slušaj, pa sada. Samo pitanje trenutka. Pa dođenje, može ja pogled? Dođenje. Kumovi, dajte mi lič. Pa dođenje, pogled. Dobro, punit ćemo ga, boji se. Da ne. Evo ga, opasno su blizu, evo ga. Radi kumu iza leđa. Bogotić, Mila Jovanović. Svetlana Miladinović. Milenković. Ali mnogo teško. I meni je jedan. Ovo nisam pročito drugo. Ne treba kopijali čitanje. Ne, ne, ne. To je praksa ovdje da se ljubimo. Ulić Milena Mikolica. Misli se kod je direktor. El da? Da. Biće direktor. Da. Johnny u ljuta da završi vole i nije nisu problem. Da li Bogra ima, ja neću da odrstavljam. Onda neka se vrati, neka vas odvezi i neka se vrati. Do tada ćemo mi da završimo i tamo. Evo pola sada. Da. Sve da stane na ovo jedno. Idemo izvoliti.
Evo sad čestitke Katarno. Gledaj. Gledaj. Ivona se ne protivi, da. Ne? Može jedan pogled, mlada? Da? Lepo se ne sveš. Ne? Može jedan pogled, mlada? Tamo ćete burme. Vidli smo. Hvala su prve čestitke, da vrede. Ajmo, Danica Todorović. Vidite kako lepo piše. Ja bi to vratio, ja bi to vratio u školu. Da nauče da piše. Ona piše bolje nečim drugim, je li tako? E, nismo sad ćemo. Jel to tako? Tu me može pogledati. Lepo. Saša Vidović, Ljubica Manojlović. Neće da vam piše nešto. Neće, čekaj. Vidović. Evo, pogledajte. Ovo će ljubim drugom. Slikati i kupac stavite. Čekaj, tamo. Bože, ja pogledaj što moram. Sad će padnu čestitku. Pogled moj kume. Pogled. Pogledajte prema matica, ona je sve ličeva, ne mi. Vidje ovako lepo se. No nje dolazi ta lepota. Okrenite ga ako neće. Ako neće, samo se protresi. Baš biš. E, meni se činilo, viš, jest. Ja mislim da je svana da može pogledati. Neće, hoću dva trenutka da pogledam. Ja, vidiš. Čekaj, ne, sad će onda se popiše ovdje. Mora da vežba. Ovdje pod dva da se popišete. Pođe, pobeba, da mi ne vidim tu se baš puno od kosti. Pa ja vidim. Još jedne, ne. Ja vidim. Pogledi li da pišem. Dušica Tomić. Braniša Stefanović, Maja Filipović. Tamo dok se završi ovo kod Žike u Šerenu, sad, ne sad. Mladi, jedan pogled ovdje. Sada ću dodaj. Daj, sad ću. A? Ali ću uzeti tu sve skusiti. Šta? Evo ga, evo ga, ajde. Može jedan pogled, mladi. Stefanović je teži. Mi proveramo neke sve. Da, ne pogreši. Može jedan pogled. Hvala. Hvala.
posle... posle toliko godina brata. Sad, gdje mi se ajde, čovjek hoće da nas uslika. No, normalno. Da. Pa ti si jedan od pet koji je čestita. Kuć. Bojan Racinjac, Ana Kastanja. Nema Milutinović. Aleksandra Milutinović. 188, nema. Ovdje pod dva. Imam pogled na dađenje. Evo, izvolite. Bojan Racinjac. Jovane, pogledajte. Aleksandar Milutinović. Vlada. Pogled. Vlada. Kako ti ima prezime, čač? Trebao je da skrati. Da. Malo pogled, pogledajte. Izvolite. Hvala lepo. Marko Andrić, Suzana Simonović. I pogledajte malo ovdje, ako može kume. Kume, kume. Kume, pogledajte. Tu odluci. Ne, ne, sada ovdje. I onako to ništa ne važi. Do ponedeljka. I Suzana Simonović. Tuzan, tuzan. A ja sam se iskrivio. I on se iskrivio. Se mi iskrivio na oslo? Evo ga. Sljedeći. Kumovi. Kumo, malo da vas vidimo, kumo. Možda i čestite, znaš. Nemamo to što se ne tiče. Evo ga, evo ga, evo ga, čestite. Evo, čestite, čestite. Hvala. U obraz poljube se. Bože, kuma, da vas vidimo. Kako nema kudrku, uopšte ne čestite mi. Kao čestite, ono, mamić, oni krenu, ono, ruku i... Stavi gore ime. Ajde, sam pisala. Ajde, onda ispod ovog dole. Ovdje? Da. I posle pogledajte ovdje. Nećemo. Ajde, ako hoćete ponovno. Možemo i to da lažimo. Samo stavite, samo pogledajte. Eto, dobro. Božidar Slavar, Aleksandra Medan. Hvala. Evo, Madonija, ako može. Da, da. Ovo je Božidar i Aleksandra. Vi ćete ovdje pod dva. Ako može, imam pogled, možda je... Božo. Hvala. Može, imam pogled, kume. Ajde, pogledajte. Hvala. Jel imate još jednu kuma ili ne? Šta je? Vladimir Cvijelić, Aleksandra Radić. Sa Matera, hvala. Ne ide ti nešto tu. A i kod vas odmah to. A to odmah rešiš problem i... Možda se niko ne dira. Gdje, mama? Ajde, duže, neka duže malo, pa ne mogu. Ovaj ne može da stigne. Može. Kume, neka mora budu brze. Može mlada pogled ovdje mora. Aj, aj, aj. Ovdje na kraju nije nitoče. A ni nama više. Ali vidim je. Na muku, da si mi spre. Ovdje pod dva. Izvolite, hvala. Stigom brzo pošto. Neka odmara je. Solo iza pošto. Možem pogled kumo.
neke kopis, vidimo ono belo svetlo. Dušan Kostić, Jelena Bazović. Sad je tebi. Ko će kumi da stavi? A to da ne? Ima, kurma se već udala. Šta je to? Pogledaj, možda se bilo i stariji. Gre je bila, ali se promenila priča. Mi je prvi put, možda. E, možda se... Ej, sad možda žmurili, ponovo, molim te. Jesu. Jeste ko ja. A mi da se slikamo jedno. Dorane, imam pogled, ovdje, evo ja, odmah, odmah. Imate preko lica tu... Meni se to sviđa. Ne, Mirić. Evo ga. Ti si, a da. Možda ćemo mi njih da složimo. Ne, ne može bez mola. Zorana, izvolite. Daj mi neku vasu. Daj mi još jednu, dve, tri. Koliko imamo? Ima još 222. Gde su to? Nema, te... Gospodine, lepo. Imate pomoć u tovanju. Gospodine, lepo. Ilija? Gledoženja, pogled, gledoženja. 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 Kume. Kume, da vas vidimo malo. Samo da vam nije ni do čega. Ne, još ova. Kako nije ni do čega? Ne, ne. Pa čekali ljudi, vidi koliko se načinu. Ne očekati da vidim. Od mene sve uspjelo. Ne, ne valja. Ako može mlada da je. Aj, još jedno. Ajde. Dobro. Mi pobjedi matičari, gotovo? Ajde. Kumo, pogledaj dole, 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 na dva. Dok nije pao mrtav. Kumo. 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 Ipak ima oči. Kuma nam čežnje udara. A pazi sad. Druga kuma kako će. Gledaj sad. Ajde, još jedna kuma da se potpiše. Vidi sad. Brojem jedan. Vidi sad. Što ime i prezim. Može ovo kuma da vidimo. Vidi sad ovo, pogledaj. Kako neće kad hoće. Vidi sad ovo. Kuma, iskrinica. Vidi sad, šta sam ti rekao? Ovo, još jedno. Pa ti se pot... Ili ovo desna ruka da... Daj, da slikam, da stavljam. Nisam siguran da mi je desna ruka. No. Stavili smo. Ja nisam siguran da slikam, pa ću. Pa gori je ovo. Šta sam pravila? Evo ga direktor, evo ga direktor. Thank you.
ima nebrni kukol. A, ne može dva, nikako, nema potre, jedan. Nemojte, molim vas, samo vlade, vlade. To ima. A ima da dvoje. Čeka kamere. Za malo da
Ipak si se ženio. Ipak. Sumnjao sam, verujem. Mislio sam sutra ćeš, bit će lepša. Ćao, opet ja. Ovo
Stavite, stavite rozmari ispod nasuka. Vršo prije, 100.000 evra, sam dobita ta stvar, ekstra tanca. Pošalite bez osoba, lica i ime. Svjetski kukup ubori proti 90-a, Dušan Afrika uživo, a navijači znaju zašto. Elfinšter, formula za potiče glasnog zakađana, pavljena pastrije do obvorište i uvičeva odnosno stavljena. Mažemo vode proti vinaja, Elfinšter. Čisto posto. Elfinšter, deset želite, kad zovemo dolovke i uvijek, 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 Emisija sad otkriva kako u slučaju saobraćajne nezgode u inostranstvu rešiti problem i dobiti odštetu preko osiguranja. Predstavljamo kineski Cherry Ego, nedelja 15.10. Prolongdanje ima prirodnu prolongu, bar zimu i netaknu za prirodnu. Ovaj zadržava proceduru, a nisu ni njegovi. Počeh ja malo vremenicu sa lepim razrednicama, pismima, o satima. Evo prije i to reći na reći. Dogovoreno, važi čao. Vi ste slobodni na telefone, sa svojim mužem, časkajte, onako, i satima. Tako, kad se dajte razrednice, da ste razvojeni, sam čekaj neki dan veće izbuđenje nego odmah, ona, tako. Znači, važali ovaj komšijski odnos, sopinom komšijama, kad se ovaj događaj dešava, da budemo tu sa njima i da pomognemo, ali može se pisati i uz ove nove komunikacije, pošto je pošto uvela i MMS razdvojnicu, dakle, sa mobilnog telefona, slanje na određeni broj i štampanje i dostava, fizička dostava, dakle, na svaku adresu. Odlično, šta imamo vani da se pođeti i mogu ljudi, a sada se ponovo vraćamo pesmu. Sestre su na crvenom tepiku i zapravo će za sve. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepo.
Sada je skoro vrijeme za vino, preći će za suho tamo da vas uvodi.